HR. Napokon je došao taj dan, gde ću ja vama saopštiti, ukoliko mi telefon ne bude sada upao u WC šolju, želim da vam saopštim da današnji vlog će mi biti najdraži vlog u istoriji vlogova, iz razloga zato što idem na koncert. Vi vrlo dobro znate da ja mnogo volim Ariana Grande i... Ma ne, to niko nije znao. Svi vrlo dobro znaju i ne mogu prosto... Još uvijek nisam svesna da sam zaista došla na njen koncert. Gde je ona? Bitch! Najbolje neću me pustiti da se sredim na miru, tako da izgledam kao veštica. Ali, jako smo uzbuđene i upravo idemo da se slikamo, idemo malo da vidimo grad. Sutra je koncert, danas vam snijamo onako što ćemo otprilike da radimo. Tako da ljubimo znači, vas i vidimo nas. Svašta. I ljudi, mi smo se spremile. Bravo. Mi smo se spremile, nešto je jako oblačno i smatram da sam jedina osoba u šorcu. Ja sam je rekla da se presvuče, ali sve za sliku. Sve za sliku, inače, da, svi me gledaju ovde, ipak je neobično nositi kameru sa sobom. Malo. Malo. Inače, već je jako lep grad, kao što mogu da vidim sada upravo. I da, šetamo i sad ćemo slikati. I sad ćemo da jedemo prvo. A rekli smo da nismo gladni. Rekli smo. Znači, javno izvinjenje. Javno. Imaš lepe stvari, znači si ima cene. Outfit, ali ja u šorcu ne mogu. Svi, ja, pogledajte, nema jedna osoba u šorcu. Ljudi, pogledajte kako su slatki. Balkan, dobro zna se kojko. Mafija, novčanica, pevačica i turbo folk. Evo mi ga Cicko, ne znam da li vidite. Da, vidite. Evo mi ga Cicko i evo ga s ove strane, viriš džep. Upravo smo sele da jedemo. Poručila sam, ja, znate već sve. Da, ne pričam, ja ne poručila ovaj shake od banane koji ja moram da probam. I što javim vam se kasnije kad budemo jele. Imamo koncert, da? Jao! A da ću sigurno biti. Ovo je moja pesma, definitivno moja. Poslijte ovu smrti. But he wasn't a match. Thank you, next, thank you, next, moja. I'm so fucking grateful for my ex. I ljudi, krenuli smo na koncert. Sorry, ja i Xenia. Xenina mama. Inače, da, mi sad idemo na koncert, pa ću vam se javiti čim tamo stignem, jako smo nervozne. I da. Super, da. Mi nakon 2.5 sata i dalje čekamo u red. Bukvalno mi se raspadam. Ja takođe, boli me jako noga. Inače, kupila sam, da, majicu. Da vam pokažem majicu koju sam kupila. Pritom smo stali u pogrešan red, ali... Ali rekli su nam da možemo, tako da nećemo u tome. Ne budu li me pustiti. Maka ću im na ulazu, moraju da me puste. Znači, ne, ali moraju da te pusti iz razloga što smo... pitali smo da li možemo ih odgoći na ulaz, jer čekamo 2.5 sata. Ali već zato što ne pričamo nemački i onda ne čitamo što piše na karti. Bukvalno. I što vidimo se kad uđemo. Ako vam se ne javljam, plakajući što mi nisu pustili. She cried.
I ljudi, napokon da vam kažem utiske sa koncerta, znači, plakala sam na početku, nije mi bilo dobro, ali kasnije sve bilo u redu, kasnije, ne znam, ja, ovo mi je jedno najljepših dana u životu, također kupila sam dve majice, ovo je Thank You Next. Kaže dve, a nosi majicu. Ne, dve ove, ova, sa albuma, i ovu. Koji je isto Thank You Next, čini mi se da, i ovaj Thank You Next, tako da i kupila sam ovaj poster koji ću kasnije jer sam ga jedva urolala da kažem. Pokupila nečiji papir i konfete. Tako je. I eto ljudi, moram da vam kažem da sam oduševljena, još lepša uživo, još lepše peva uživo. Highlighter je se sija. Da, i ne znam što da vam kažem, presresna. Sada se ja išla u nekom parku inače. Da, ali mnogo sam srećna. Ljudi, ne znam za vas, ali mene ovo mnogo podsjeća na Knez Mihajlo. Samo što je mnogo mirnije i niko ne peva Cobija u 10 sati, koliko već je danas. A zato ću ja sad. Leto je, a meni, a uvijek pa mi ja, a meni. U srcu je hladno, ubila si mene tako mladog. Leto je, a ja pijem lutom ovim gradom. Tužno moje leto pevi sam. Samo leto je, a 1. septembar, koje je leto? Break up with your girlfriend. Yeah, cause I'm bored. I'm here in the morning. Just keep breathing and breathing and breathing. No, I'm gonna keep on breathing. Ana, posle koncert. Ja, Bože gospode. Jel ti veruješ? A samo je to kad smo već u prilici da vam pokažemo kakav smo krš na zve napravile. Znači, ovo je to nogu snimi, bravo. Da smo došle do Beča, propustile prvi dan škole da bismo vidjela Ariana Grande. Znači da ovo život. Ne mogu. Inače dalje, za trnu mi leđe, za trnu mi vrat. Da. Čekali smo red 2.5 sata. Ovo si pokazala konfete. E, nisam. Znaš kako su gotivne? Inače sam pokupila spoda. Neko je bacio i mi smo uđu bretarke. Ja sam pokupila spoda. Mnogo su cool konfete. Ovako ćemo. Thank you. E, reci mi da... Imaš cijelo? Skoro. Znači, ovo su konfete koje su inače bačene. Da, inače ima i malih konfetica. One su kao padale. Da, one su padale, a ovo su bili kao, mislim, padale i s ostalim konfetima. I ljudi, napokon vam se javljam sa kamere da javim utiske. Zapravo, ja još uvijek nisam svesna svega. Ne znam gde se nalazim, samo znam da mi je ovo bio jedan od najljepših dana u celom životu. Ne znam, prosto, svi znate koliko ja Arijanu volim i kada sam čula uživo pogotovo. Ja sam prije koncerta da sam se tako isplakala, ali nećemo o tome. Također, pošto smo onako imali onaj bar kod na telefon, to jest ulaznica, jako sam se plašila da ne uđemo i trebuklo sam se tresa da nije pogrešan red, da nas ne puste, da moram da bacim torbu. Ja bih bacila torbu bukvalno samo da uđem. I došla sam čak do Beča samo da bi nju ono videla. I to mi je bio cilj i to je to. Kad smo ušle, kad sam ja krenula da plačem, ono, hvala Bogu, više nema sekiracije. Inače, Ana nam spava. I da, ne znam šta vam kažem, puna sam utisaka i prosto nemam komentar. Nemam najljepših koncerata, pa Ana! Čuti! Neću, spavajti. Najljepši dan u životu. Ljubim vas, laku noć, vidimo se sutra. Slatka i fina kao na kameri.
A to šta je, kako je sve izvređala sve ljude koji su stajali ispred nas, rekla im da su krave, da su... Kako gleda ova Meksikanka glupa. Španjolka! Neka žena nije pustila da prođe, kaže to je dete, kaže boli me uvo. Zadavit ću ju i dete. Sve za Arijanu, sve. A pod nas to je neke Srpkinje gledaju nas. I smeju se. Ćao ljudi, dobrodošli u treći dan ovog vloga. Nažalost, poslednji. Mogu smo se lepo provele, ali nećemo sad da vam pričamo o kraju. Već sam tu da vam pričamo, zato što smo došli gde, Ana? U Pandor. U Pandor, koji smo toliko dugo želeli. O, da! Idemo po prodavnicama, što ja nešto jako volim, jel to? I Ana. S tim što sam ja potrošila sve pare juče na Arijanine majice, nećemo o tome. Pogledajte kako je divno. Prelepo je. Ko će to morati da te slikam 145 minuta? O tome vam pričam. Samo da vam javim da smo sela u Starbucks, da sam kupila duks koji želim da kupim već 3 godine, verovali ili ne. Da, eto, seli smo, Ana popila sok od manga. Ja prebacujem Milošu slike da mi izedituje, pošto Ana nema blage veze sa slikanjem. Baš. I pogledajte šta je sve ona kupila, znači, za istu cenu kao i moj duks, ona je kupila sve ovo, a udarila sam glavu. Kupila sam dve stvari za istu cenu, pa drugi sad kupujem još jedan duks, ali na slikanju. Da, ali onda će to biti malo više, tako da eto. Šta da vam kažem, imamo još sat vremena do polaska autobusa i onda polako putujemo nazad, mnogo mi je žao, vraćam se ponovo u realnost. Ajde, bežemo. Ali ne idemo još, ne idemo još. Ne idemo još. I ljudi, evo nas. Upravo mi je neko naplatio sendvič 10 eura. 10 eura, 5 eura. Ništa, sam želim da usijaj. Nećeš ga majci ima da jedemo 3 dana sada. Viš prigo da nisi kupila. Evo, mamu. Znači, nije mi dobro. Ne mogu, ali ljudi. Neki dobar sendvič. Ali neki još sa jajima, šta je ovo? Nije, nije uzela sam bez jaja, nije mi. U svakom slučaju, ljudi, upravo je 10 sati, putujemo nas za Srbiju, utjeci su savršeni, nema što više drugo da vam kažem, ispunuo mi se jedan od najvećih sna i snova. Sandvič 5 eura. I njoj. Tako da, eto ljudi. Sam pada mogu da preželim što smo dale. Šerujte i komentarišite i pretplatite se na moj kanal. I znate kako ja uvek kažem, a u isto vreme, nikad ne odustaj. A mi se vidimo u nekom od sledećih klipova.